Dule, ja sam rekao Sanelu, kažem I tebi, ovima sam rekao dobro došli u Pirot, tebi I Sanelu kažem dobro ostali u Pirot. Sve ostalo je na vama, pokazali ste prošle godine da ste I dobri momci I dobri igrači, tako da je jako bitno za nas što ste ovdje. Pa da, odlučili smo da ostanemo još ove godine. Mislim, ja sam već, što se kaže, staroselac, ovo mi je četvrta godina ovdje, nadam se da ćemo da sklopimo tim kao prošle godine, možda čak I bolji I nadam se dobrim igrama ove godine. Upravo to je moje pitanje, teško je reći sada, ali evo došao je Gaćinović o kome malo znamo, što se parketa tiče, ima svoju karijeru, očekuje se još dva igrača na nekim pozicijama, pa ojačani smo I što se uprave tiče, bit će puna hala, zašto da ne, da očekujemo još jači ritam. Pa da, još je trenutno još rano za bilo šta. Nadamo se, rekli ste još dva igrača, nadamo se na poziciji playmakera nam treba pojačanje I čekamo Kosanovića da vidimo šta će sa njim da bude I nadamo se da će hala biti puna I više nego prošle godine I nadamo se da ćemo ostvariti još bolji rezultat. Želim ti da tvoja levica nastavi da radi dobro. Hvala, hvala. Srećno. Hvala.